Lokalna fondacija Niš nastala je sa idejom da poveže ljude različitih interesovanja i profesija i omogući građanima Niša prostor za aktivno udruživanje i obezbedi podršku za rešavanje problema u lokalnoj zajednici. Cilj je da se spoje ljudi koji imaju ideje sa društveno odgovornim kompanijama i ljudima koji imaju sredstva, vreme i znanje da te ideje sprovedu u delo. Javljaju se ljudi iz gradskog jezgra, iz seoskih sredina i uglavnom je to sređivanje javnih prostora, domova kulture, parkiće ispred zgrade, bioskop na otvorenom, škola džeza, svakakve tu inicijative ima. Ono što je sigurno da u ovoj godini lokalna fondacija Niš podržat će minimum 30 takvih ideja, 30.000 evra biće uloženo u ovaj grad i nadam se da će to biti 30 nekih divnih tačaka da ovaj grad zaista bude lepše mesto za život. Podršku svemu ovome pružaju i poznate ličnosti Niša, uz čiju pomoć se organizuju licitacije. Svaki vaš poziv, svaka vaša primedba bit će zabeležena, a svakako dobrodošli na aukcije da skupimo neku priču za bolji ambijent u našem gradu. Ovo zaista kažem kao lokal patriota, kao neko ko mnogo voli Niš. Podržite lokalnu fondaciju Niš, podržite njihove licitacije. Do sada smo imali 8 aukcija poznatih niških bendova, sportista, slikara, fotografa, tako da najavljujemo još 10 licitacija u narednih 10 nedelja i jedva čekamo da prođe ovo vreme da organizujemo jednu uživo licitaciju sa pravim onim udarcem gde ćemo se takmičiti za najlepše predmete niških umetnika i stvaralaca. Konkurs za podršku najboljim idejama građana u Nišu otvoren je do 31. marta. Inicijative formalnih i neformalnih grupa građana šalju se online preko sajta Lokalne fondacije.